Vrućine utiču na proizvodnju mleka kod krava, kažu stručnjaci. To pokazuju istraživanja prema kojima je manja proizvodnja mleka ukoliko je temperatura u objektu u kome se čuvaju krave veća od 24 stepena. Već pri temperaturi Od 24 stepena, pričamo o temperaturi u objektu, dolazi do određenih poremeća kod ponašanja životinja svega dolazi do smanjenja apetita. Počinju manje da jedu, a normalno posljedice od toga je i manja proizvodnja mleka. Pad proizvodnje, da ne pričamo o temperaturama, pogotovo u objektu, znači koje su mogu da budu nekad i iznad 30 stepeni, pogotovo ako je to u sprezi sa vlagom vazduha koja je ovih dana povećana, onda to stvarno može da utičite kako na, pre svega na pad proizvodnje. Da bi se to sprečilo, potrebno je prilagoditi temperaturu, iskoristiti sve otvore na objektu, ukoliko to nije dovoljno, instalirati ventilatore. Pažnju treba obratiti i na napajanje stoke, dodaje Nikolić. Količina potrebne vode životinjama zavisi od nekoliko faktora. Pomenuli smo temperaturu koja je jedan zavisi od veličine grla, zavisi pre svega od proizvodnje mleka, da li je krava na početku laktacije kada troši više vode, da li je na kraju laktacije, da li je zasušena kada pije manje vode da li jede zelenu hranu, svežu hranu, praksa recimo ovih dana da daju i svežu hranu, kose pa to odmah isti dan ili drugi dan daju. Ako jedu dosta sveže hrane, onda je manji unos vode jer deo vode dobiju preko hrane. Ako jedu suvlju hranu, seno i tako više u većim količinama, onda imaju potrebe da, za većom količinom vode. E, tako da nekakve potrebe orijentacijalno za krave se kreću od 50 do 80 pa čak i do 100 litara dnevno. Pričamo o vodi koju popiju u toku dana. Neka krupnija grla i proizvodnija grla sa većom proizvodnjom mleka mogu da piju čak po nekim podacima i do 140-150 litara vode dnevno. Temperatura vode za napajanje krava treba da bude 10 do 12 stepeni, ali su, kaže Nikolić, istraživanja pokazala da krave piju više vode kada je temperatura oko 20 stepeni. Dogrevanje vode za napajanje stoke posebno je značajno u zimskom periodu.